Evo, dobio sam i vest iz Direkcije za javni gradski prevoz prema kojem kažu da su spremni da krenu sa vožnjom do krajnje distance u Studeni kada sve bude potpuno prohodno i kada u potpunosti radove završi javno komunalno preduzeće Naisus koje je imalo sveobuhvatan zahvat na rešavanju havarije. Dakle, to je što se tiče direkcije, dakle oni su, kaže, autobusi su spremni da čim bude sve potpuno prohodno i čim priča oko sanacije potpuno bude završena da krenemo. Sigurno da je u kontaktu sa Naisusom, ja ću sledeću pauzu da iskoristim da kontaktiram javno komunalno preduzeće Naisus pa da vidimo u čemu je problem taman za ovaj pritisak na broj 6. A moj gost, kao što se najavio, Igor Paunović iz Romskog kulturnog centra, iz Nacionalnog saveta. Dobro jutro. Dobro jutro. Igore, kako smo? Dobro, evo smo došli da vidimo za, da kažemo, za ove legalizacije oko kućama koji treba da se javu u Romski kulturni centar. Mi smo imali sastanak sa zamenicom gradonačelnicom i sa uprave imovine koji tražu da legalizuju Stočni trg i naselje Beograd Mala. E, ovako, to je jedna tema koju ćemo mi da se bavimo. Dakle, legalizacija i poziv da se ljudi priključe koliko može, mada sam čuo da interesovanje mnogo veće nego što je planirano da se uloži u taj projekat legalizacije, ali hvala Bogu ako se nešto primilo, treba se nastavi. Pričat ćemo i o vakcinaciji Roma, organizovanju vakcinaciji Roma, ali pričat ćemo i o javnim radovima i posto. Čuo sam nešto će se šije, je li tako, u Romskom centru? Tako, u Romskom centru pozvali smo sa birova i koje se prijavili, koji su trenutno bili na kurs 3 meseca preko Helpa i tražili smo radnici, juče su došli, najverovatnije se od sledeće nedelje će da počnu 30-ak radnika da radu, 15 prvu smenu, drugu smenu još 15. E, dobro, i o tome ćemo svakako nešto detaljnije, ko, kako, pod kojim uslovima, ali prvo predlažem da vidimo priču o legalizaciji koju smo napravili, o čemu se radi, pa ćemo onda, Igore, da nastavimo, se nadovežemo i da pojasnimo do kraja tu situaciju. Ali, logično, treba legalizovati. Dejan Džemilović, otkad zna za sebe, živi u Beograd Mali. Njegova kuća nije legalizovana, a pokušao je to da uradi, kaže, mnogo puta. Platio je, tvrdi, taksu i rečeno mu je da čeka. A dok čeka, pojavila se mogućnost da svoj dom legalizuje uz pomoć Jurom centra iz Niša, koji će kroz projekat pomoći ozakonjenje 50 kuća u Nišu i Leskovcu. Došao sam, čuli smo da će da nam pomognu, pa eto, da probamo. Koliko znači kad neko ovako ponudi pomoć? Pa slušajte da vam kažem, legalizacija je mnogo bitna ne samo nama lično, nego i društvu. Jer drugačije se može obhoditi prema nama, jer ne daj Bože dođe ti neko, znači ti si godinama tu, a dođe da ti sruši kuću i šta si ti uradio? Gde ćeš ti? Ne ja, gde će naša deka, naša unučića? Taj problem stoji više od pola veka, radi se o nelegalnim romskim naseljima, o nelegalnim, a zapravo legalnim objektima u kojima ljudi žive i sam duh zakona o ozakonjenju je bio u toj funkciji, da se ozakoniti objekti, da se dovedu u fazu pravne sigurnosti, da ljudi znaju na čemu su, da imaju prava da te objekte prodaju, da ih renoviraju, saniraju, da svojoj deci, vlasnici kuće, dakle, da svojoj deci znaju šta ostavljaju, da ne ostavljaju probleme, nego da imaju pravno čistu kuću i da posle toga mogu mnoge stvari da rade. Ovaj projekat sprovodi se prvi put u Srbiji. Finansira ga Regionalni savet za saradnju i Soroš fondacija u saglasnost Vlade Srbije i nadležnog ministarstva. Neće biti lako odabrati kuće koje će biti legalizovane jer je interesovanje ogromno. Ali Balić kaže da se teži ka tome da se u više tačaka postave markeri, to jeste legalizovane kuće, i da se tako krene u urbanističku legalizaciju celih naselja. Mi imamo u Srbiji negde oko 600 naselja, od toga je 300 vrlo staro i bilo bi dobro da se legalizuju, da bi lokalne samouprave mogle da prave urbanističke planove razvoja tih delova gradova, jer sami znate, ta naselja ne izgledaju sjajno. Ne izgledaju sjajno zato što je samim vlasnicima kuća, žiteljima tih naselja, onemogućeno da investiraju. Znate da na osnovu zakona
o stanovanju i zakona o građevinarstvu, nije moguće na nelegalnom objektu vršiti bilo kakve građevinske intervencije. Zainteresovani građani za legalizaciju se mogu javiti telefonom ili da dođu lično u kancelariju Juram centra u poslovnom prostoru Aleksandrija. E da, Igore, legalizacije... Važan posao i mnogo što će se promeniti u onom trenutku kada kuće u Beograd Mali i Stočnom trgu budu legalizovane. Moći da se trguje, da se nasleđuje, da se, jel da, kupuje, prodaje, što nije mala stvar. Ovo je mimo Balićev projekat, ovo sada što su onih 50-ak koji je Balić u tom projektu Judrom, to se ne nalazi sa nama, u stvari. Vi posebno? Mimo nas, mimo Balićev projekat, ovo što se radi za 50-ak njih. Mi smo se razgovarali i sa gradonačelnicom i sa zamenicom, koji dali smo spiskovi koje hoće ljudi da legalizuju svoje kuće. To je Sarajevska, Beograd Mala, Šljaka i Stempo i naravno Mramorska i Stočni trg. Jer ovi ostali naselje Crvena zvezda se preseli i to će najverovatnije i Mramorska 11 i Jevrejsko groblje što ga zovu. Zato što... Je li ostalo nešto od jevrejskog groblja na licu mesta? Jeste, ostalo je i to je već sagrađeno. Ima tamo deo svojih koji održavaju ti ljudi koji se dolazu non stop. Interesovanje za legalizaciju postoji, je li tako? Postoji, zato su... Ti si na terenu, čovek, ono što se kaže, u stalnom kontaktu. Zato sam i došao ovde da kažem da se javljaju slobodno u Romskom kulturnom centru od 8 do 12 koja je koleginica Fatima Abedinović, Đula Ademović, i naravno Barčić Valentina koji rade tu sada trenutno i Viktorija Jovanović naravno sa mnom, da primamo svaki dan, da oni će da vidimo koliko su zainteresovani, ali što više treba njima da se to zainteresuju za svoje kuće, zato što kada se isključe struje ili bilo šta, nemaju prava da priključu priključak novi ili da priključu struju, ako ima ta dugovanja, bez obzira i da uplati ta dugovanja. Evo koliko se oko Tempa lomio, kad je onih 12 kuća oko Tempa nestalo. Ne znam da je 100% rešena stvar, ali legalizacija je bila jedan od problema. I dalje je trenutno sa Tempo problematika oko uključenja struje. I dalje nije uključena struja. Zato upravo zbog toga što nisu legalizovani. Jer kada kuća je legalizovana, onda imaš sva prava i za sve problematike i oko vode, od kanalizacije i bilo šta da se rešava. Koliko se razumeo, grad Niš, gradonačelnica vam je obećala da će vam pomoći, je li tako? Naravno, da je tražila od nas da napravimo spiskovi i da mi to dodelimo njoj. Ali pre prošle nedelje smo imali sa zamjenicom, sa Davidovićkom i sa upravom za imovine koji radu svoj posao ljudi i tražu od nas da vidimo koliko će da taj spiskovi i koliko se zainteresovani, ali mora, evo, zato sam i apelujem na njih da što više ljudi dođu iz Stočnog trga, iz Sarajevske, da to realizuju, jer ako se sada ne realizuje, onda će da bude da se ruše njihove objekte, kuće i šta ja znam. Dobro, možda i ne dođemo do tog rušenja, Igore, realno. Crvena zvezda je naselje koje je na tuđem zemljištu, jer to je nešto što nije rešeno kad je moglo da se reši i sad imamo veliki problem. Dakle, važno je, ovo se odnosi na žitelje i Beograd Mali i Sarajevske ulice i, što rekao ste, naselja Šljaka. Dakle, prijavite se, Romski kulturni centar, od koliko? 10 do popodne, do 5? Od 8 do 12. Od 8 do 12, dakle, 4 sata. Dođite, prijavite se, bit će pod povoljnijim uslovima, jel tako, u brzanoj proceduri. Važno je da se legalizuje, što Igor kaže, i zbog računa, izbog dalje trgovine. I obećano nam tamo da ako mi smo saglasni i ako su oni saglasni, da ne bi otišli oni da tamo predaju, da mi lično kao organizacija na kolektivni spiskovi po imena, prezimena i kvadrature kuće koji će da napišu po tom zahtevu, da mi predamo u Nikole Pašića broj 15. Da bi oni tamo rešili oko te legalizacije da ih pozivaju. Da naravno da se to odradi i da se to završi. Zato smo i ovde i upravo i da pričamo malo i ove vakcinacije. E da, znam da si se puno trudio da motivišeš Rome, pričao, galamio, pozivao. Pa meni se čini da
Je bilo rezultata, bilo vajde od toga? Bilo je, preprošle nedelje bio i revakcinacije primili, pa čak i još desetak njih se prijavili da primaju vakcine, ali sada opet ponovo apelujem jer Stočni trg, Crvena zvezda je stvarno sada i Beograd mala potresna, više ljudi umiraju oko te korone i oko tog covida. Zato apelujem, dođite, primate. Evo, ja sam lično revakcinaciju primao i vakcinu. Hvala Bogu, ništa mi nije. Zaštitu imam nekako. Dakle, već se uzelo maha, naravno, dakle, treba naravno iskoristiti sve to. A i druga stvar, ajmo da budem realno. Puno je mladih tako ljudi je, koji putuju, je, koji žele da odu do prijatelja u Nemačkoj, negde na zapadu. Jako je bitno i naravno taj COVID pasoš, naravno, da imaš vakcinu. Ma to je o tom potom, da li će putuju ili neće da putuju. Ovo je zaštita za zdravlje njihovo. Zaštita za zdravlje, zato što dobro više. Igore, kažem, jer je mladima motivacija to. Od prošle nedelje do ove nedelje oko 50 njih, nažalost, Roma otišli na onaj svet. Jao, tuga velika, tuga veš, rođeni brat, blizanac tako je. Tako. Ali zato nije od COVID-a, ali je... Nije COVID, ali srčani udar. Srče, strašno, ali strašno, mlad čovjek. Apelujem na njima, dosta ljudi su otišli i od korone, ali 50 njih od korone su umrli. Evo, mlade dečka imamo, nema ni 27-8 godine, koji je već pod aparatima. Uf. Iz Stočnog trga. Zato apelujem njim, svima, porodicama, familijima, da čuvate i vašu decu i vaši unučići. Dođite da primate u Dom zdravlje vakcinu. Zato ja ću da opet pozovem i Jerke neko treba. Ako nećete u Dom zdravlje, dođite u Romski kulturni centar. Zajedno ću sa gradonačelnicom, sa Davidovićom. Najavit ćemo, Igore, najavit ćemo jedan dan od nedelje. Vi meni javite i mi ćemo da najavljujemo 2-3 dana da ljudi prosto čuju kada treba da dođu. Mi to hoćemo, svakako. Naravno da ćemo i ovih dana da repo. Dogovorili smo se sa gospodina Dragoslava Pavlovića da uzmemo ove cisterne, da malo dezinfekcije prskamo gde su glavne ulice. Gde ne može oni da uđu, da ćemo mi naš tim da to uradi i da to malo to prska. A ujedno i za posao da se nadovežem u Romskom kulturnom centru, pošto gde je bio HELP kurs koji se za te šiću, za šiveće mašine, koji da se nauču kako da šiju i šta da radu. Ali evo sada, dao Bog, da može se za poslu 30 njih koji će da imaju od 38 do 40 hiljade platu u dve smene, 15 ujutru i 15 popodne. Apelim koje hoće da želi da radi, slobodno nek se isto nek se javi u Romski kulturni centar i tu smo. Ja kažem sada, jeste gospodin Balić je tu uvek iz judrom, ali smo mi sada tu koji non-stop dolazu kod nas ljudi i za stanovanje i za sve problematike, ne samo Romi i ne Romi, i za, znači kažem vam, i za zapošljenje i za sve ovo. Već smo 48 radnika dali medijani da rade preko Eko zadruge Roma koji su naši članovi i tog dela Eko romskih zadruge. Dali smo 48 radnika. Evo sad smo potpisali sporazum o saradnji sa Goricom i danas treba da pošaljemo još 10 radnika, ali trenutno su na radna angažovanja. Nažalost, biro rada, mi smo predali projekat, ali primaju radnici sa invaliditetom. Ne može ove radnici koji su tu, trenutno smo mi kao razvijena grad, razvijena opština, koji ne možemo da konkurišemo, osim koji nisu razvijeni sa drugog grada, može to da predaju konkurs projekti i da može da radu ta lica koja nisu invalida. Kod nas ne može, ali nažalost ljudi evo radu na radna angažovanja i trebalo bi se taj projekat da se uključi, jer ipak fali radnici, treba radnici, ali mi smo uz pomoć da pomognemo. I evo kao što smo radili staro groblje, i evo ovo sada ćemo od sledeće nedelje, pošto je uranak, da očistimo. Već smo prskali romsko groblje da ne raste trava, ali evo sad od sledeće nedelje će da čistimo da bi mogli ljudi da dođu normalno. Da, po običaju kakav je taj. Tako je.
Igore, to je to, ima još nešto da dodamo. Mi ćemo vam se vidimo svakako i da pratimo ovo oko vakcinacije. Ako dogovorite termin, mi ćemo da najavljujemo i tako. Pozivamo ljude da legalizuju. Tako je. I za vakcinacije apelujem da dođu, da se javu u Rovski kulturni centar. I za legalizaciju, što pre da se javu, imamo rok mjesec dana da bi dali spisak i zahtevi, da bi oni to rešili, grad Niš, gradonačelnica i Davidovićka i ove poreske uprave koje su ljudi koji rade svoj posao iz opštine. Oni su imali smo sastanak s njih u gradu i tražili su od nas sve to da regulišemo, ali apelujem što pre dođete da regularizujete vaše kuće. Vi znate sami da imate problem sa strujom kada idete, čak i da platite dugovi, nemate legalizaciju, ne dozvoljavamo da se priključite. To je to. Ovako, ostanite sa nama, dragi prijatelji, vrlo brzo. Uključit ćemo se, kažemo, i u dan knjige, mnogo toga zanimljivog se dešava. I u 11:30 u autobusima na Palilu li deleći se knjigi, bit će to zanimljiva priča i prilika da se promoviše pisan reč. Pre toga malo muzike, Anđelina i hit iz prošle godine, Tebe samo hoću. Budite sa nama.